Dobar dan, dobri moji, slušate S, talasi nacionalnog radija. Do Evropske unije nikad lakše, a mi se godinama borimo, pa tražimo način, pa okolo, pa naokolo. A trebalo je samo da zapevamo. Komšija, komšija, tu ide terca. Dok ti žene u bašti, ti se pusti moj mašti. Slušam juče vesti, Bugarska je od Evropske unije dobila kredit da pokrene turbo folk diskografiju i to onako baš dobar kredit. Eto, a mi godinama drvlje i kamenje i to 200 na sat. 200 na sat! Umesto smo lepo spremili delegaciju, dobar dan, nama kredit za to ne treba, možemo da isporučujemo robu, pa onda dobro svima. Ko voli, on je ponosan, ko ne voli turbo folk, on je srećan, izvezli smo robu, nije više u Srbiji i svi u glas. Novčanice! Mislim, kad već pozajmljujemo muziku od Bugara, kad već sarađujemo, pravimo duete, možemo i ideju da pozajmimo svima, super.